Dobar dan ljudi, ovo je nedelja mog rođendana i onako pokušavam da budem što sretnija i danas vas vodim na nešto što ja zaista jako volim, a to je jahanje. Idemo u Krušedol. Ti ne ideš na jahanje, ti se ne slažeš dobro s konjima. Idemo da ostavimo Duću kod njegove tetke na babysitovanje i pićemo u Krušedol da se nađemo s mojim kumom i musala sam od uskršnje gozbe. Outfit za današnji dan. I idemo. Evo ga, stigli smo u Krušedol. Šta mi se desilo, šta mi vetar uradi. Inače, mnogo sam uzbuđena što idemo da jašemo konje i što sam ovde u Vojvodini, možda odemo i do manastira. Tako da, eto, kao lepo posle podne, a tu nadomak Beograda. Dođite gosti, nećemo biti kod kuće. To je taj sindrom. Ja dođem, nema ko da mi otvori vrata. Ne udara onako, nego direktno unazad. Znači da ne prilazimo odnazad. A kuda? Pa možeš da mu pričaš sa strane. Aha. Oni imaju periferni vid. Dobro. Ti to novi druga? Da, mislim da ovo srele. Srele? Ovo je fenomenalno. Konji su toliko pitomi. Razumijem, vidite trenutno pasu. Ima dva mala. Vidite. Majče. Gde ste? Ovde je neka jako ljuta gus. Baš je ljuta i ne znam da priđem. Iskreno mislim da će da preskoči u balu sena. Ej, čao. Kako si ti? Ti si baš neki velik konj. Osjećam se kao na ekskurziji. Skrati samo da izgine. Ne moraš zaustavljati, samo i skratiš. Eto. Srele. Mislim da mu je ispalo. Nije, samo vuci levo. E sad pogledaj u mene, kad vučeš, vučeš s polja. Eto. Nisam. Crveno dugme. E pa ovo su bile pripreme za naše terensko jahanje koje je u četvrtak. Kako ti se činilo? Ja sam oduševljena. To radi na kočenje. To neće da radi to. Idemo prvo da operemo ruke. E sad, dobila sam jedan specijalan PR paket. Pun kozih proizvoda. Inače, mene moja majka toliko maltretirala sa kozijim mlekom, surutkom i sirom kad sam bila mala, jer nisam htjela da jedem, da imam sada averziju prema kozijim proizvodima. Kao ne, ovaj PR paket sam dobila samo ja i niko više. E sad si me prekinula da sam pričala kako me mama terala da pijem kozije mleko i sir našom na silu i sad više nema smisla. Sad zaista nema smisla. Ova moja priča više izgubila smisao. Čekajte da smanjimo samo đavole. Želim samo da vam kažem da znači bilo mi je prelepo. To je jedan čovjek koji ima svoje konje u Krušedolu, potpuno onako nije ništa izvikano i sve polako dolazi na svoju, u smislu što otvara to neko izletište tamo i baš je onako lepo i bilo mi je predrago i preslatko da vidim decu iz sela kako dolaze kod njega, da uče o konjima, da uče o životinjama, kao da pomažu njemu toko tih časova oko čuvanja konja, hranjenja. Baš mi je to bilo nekako kao predrago mi je bilo. Znali sam zato što sam stalno okružena gradom i kao znam da nema toga u gradu i da se deca interesuju za nešto drugo osim za neke gluposti, mi je bilo wow, kao fantastično. Nama je ovo bio zapravo probni čas, odnosno čas upoznavanja sa konjima, jer mi u četvrtak, što je preko sutra, idemo sa tim konjima na terensko jahanje. Jako sam uzbuđena oko toga zato što mi to bukvalno bilo ono na to-do listi, terensko jahanje. Tako da vodit ću vas naravno sa mnom da vidite kako to sve izgleda. Tako da nije daleko od Beograda, a još bliže Novom Sadu. Tačno negde na pola puta, čini mi se. Tako da, eto, to se nešto radilo ovih dana.
Dobro jutro, dragi ljudi. Evo me u garaži. Idemo na jahanje. Danas je dan za terensko jahanje i mnogo sam uzbuđena. Pritom, 6. maj, Đurđevdan, moj babi deda slave slavu, a sutra je gospođi rođendan. Tako da se sve nešto skučilo u dva dana, ali to nema nikakve veze sa nama. Uživamo u danu, uživamo u životu i idemo na terensko jahanje. Gospodin je tu. Dođo, javi se. Ne vidiš se. Inače, sad kad sam kretala, sam bila u potpunoj dilemi šta da obučem, a da bude prikladno za jahanje, ali da posle toga odem i kod babi dede na slavu. I došla sam do zaključka da su obična majica, džins i naravno ove cipele idealna varijanta, jer zašto? Sve patike sam oprala pre 3 dana i nikako da se osuše, tako da ovo je bila jedina moguća opcija da ne bi ponovo u Jordankama išla na jahanje. Znači, ako nešto mrzim kad krenem negde, bilo gdje, tamo do Novog Sada, odnosno do Krušedola kao sad, mrzim da stajem. Znači, ja kad smo išli u Milano, ja sam stajala samo po potrebi, odnosno, znači nekad vam se ono, pripiški, nego kad auto više nema goriva i bukvalno svima je trauma da idu sa mnom zato što ja dok ne stignem na mesto, ja ne stajem ukoliko mi auto ima goriva. I sad sam stajala prvo u Mac da kupim zavidni doručak i nisam provjerila da li imam goriva i bukvalno sam morala stanem na sljedeću pumpu da sipam goriva. Mrzim ovoga, imam osjećaj nikad neću stići, ja već neću stići, to je to. Kao ja ne razumijem ljude kao što su Vlada, on bi samo na svaku pumpu da kupi po jednu grickalicu. Znači ovdje bi kupio čips, pa na sljedećoj pumpi bi kupio Coca-Cola verovatno, na onaj tamo, pa eto čisto da vidi šta ima i tako. Znači ja te ljude uopšte ne razumijem, znači ja kad sednem u auto dok ne stignem, nema stajanja. Možeš kude želiš, sve jedne. Sloboda je reč koja ima zaista jako veliko značenje i jako veliku težinu. Ovakav sadržaj kao što sam vam sada prezentovala ne bi bio dozvoljen svuda u svetu. Da smo u Gileadu, ovaj sadržaj bi bio cenzurisan. Žene u Gileadu nemaju pravo na svoje ja, nemaju pravo da rade što žele i nemaju prava da misle uopšte svojom glavom. Uprkos svemu tome, one ne odustaju. Bore se da izađu iz tog pakla. A sve to nas očekuje u 4. sezoni sluškinjine priče na HBO GO. Što se tiče mojih ličnih impresija sluškinjine priče, ja sam počela da je gledam čim je izašla i to je jedna od najbrutalnijih, ali i za mene najboljih serija koje se kod nas puštaju. Možete da je gledate na HBO GO i verujte mi, nećete se pokajati ako krenete da gledate. Izašle su 4 epizode od četvrte sezone, tako da brzo počnite ako niste počeli, a vi koji ste stali na trećoj, čeka vas roller coaster.